Vratili smo se u studio 06-77-300-300 je broj telefona koje je potrebno da okrenete da biste upravo mog gosta petoplasiranog Stanislava Krofaka, čiji je ulazak, mogu da kažem, razorio ceo Balkana i šire. Sigurno sam da ste puni utisaka, pa eto prilike da podelite te utiske sa nama. Naravno i pitate Stanislava sve ono što želite da ga pohvalite ili iskritikujete, tu smo za sve. Hajde da čujemo koga prvog imamo na vezi ove noći. Dobro veče, halo, ko je sa nama? Dobro veče, ovde govori Almir Asanović iz Miloševca kod Velike Plane. Veliki pozdrav za publiku i za vas, voditeljku, kao što ste vi lepi. Ovde je Hristo Srpski Top 3, dobro poznat, a i publici, naravno. Da, evo gospodine, dobili ste aplauz jedan. Hvala, hvala puno. Veliki pozdrav za Stanislava. I pozdrav za moju veliku ljubav, Anu Ćurčić, nikad ne prežaljenu, i čekam je. Veliki pozdrav. Dobro. E sad, Stanislave, pozdrav veliki za tebe. Pozdrav. Ti si jedna rajska duša, dobar čovek, to se vidi odmah. Tu nema šta, nema priča, nema govora. Sada mi kažeš, ali iskreno, onako. Ja sam veliki zaljubljenik i moja velika ljubav, Ana Ćurčić. Slušaj da ti kažem, druže, jednu stvar. Pišem o njoj knjigu i nikad je neću prežaliti. U srcu piše volim te, na duši piše čekam te. To znači da se razumemo odmah. Znači, Ana Ćurčić je moja i Božja. E sad ovako, da ja pitam tebe nešto drugarski, pošto je tvoja bivša ljubav i ona. Aha. Dobro. Tvoj osmeh vara ceo svet. Ti si zaljubljen u nju i ti je nikad nećeš prežaliti. Slušaj, druže, ovako, da ti kaže tvoj drug. Poslušaj me, nemoj da se ljutiš na mene. Ne, sam res. Kupi korpu 101 ruže. Odnesio i kaži, vrati mi se u srce moj. Ne možda mi. Pa bravo, gospodine. Ja ne znam koja žena ne bi pala na ovaj predlog koji ste sad dali. Samo vi pričajte. Poslušaj me, to si trebao, druže, da uradiš u zadruzi, to jest u eliti. Ja sam navikao na zadrugu. Izvinite, molim vas, zadruga mi je ostala i tako da ono. To si trebao da uradiš odmah. E sad, ja se izvinjavam, Neši, Nešo, čuda su velika, dečko je stvarno bivši milionin momak i lepo je vratiti se na stare ljubavi. Sluši ti mene šta ti ja kažem. A Maju Marinkoviće, nemoj da je diraš. Jer ona se nada u tvoju ljubav, a ti je stvarno voliš Milonu. I to se vidi iz duše tvoje. Jer ti nisi nikakav lažov, nisi prevarant, nisi neki, razumeš, probisvet, kao što smo imali. Ja sam Janjuša slao kod popa. Prvo da istera Sotone. Drugo, slao sam da se vrati žena. Nije uspelo. I nije uspelo. E sad, ti vidio njegovu reakciju. Pazi sad, uzvrni se na njega. Čovjek je napravio dete. Dozvolili su da pobacu dete. Mislim, stvarno, ovo je sramota i za celu naciju, za takve ljude. Pobaciti dete. Mislim, stvarno mi nije jasno šta je u njegovoj glavi. Kako je smeo da dozvoli to? Mislim, izvini što sam morao da se vratim, ali ne mogu ću da puknem. Mislim, ima ljudi koji ne može da imaju decu. Evo, ja sam prvi primjer. Ja ne krijem. I šta znači, jedan Januš koji je uspeo da napravi dete, bacio ga tek tako. A ona mala, Aneli, ona je trebala da rodi. Izvini, sunce moje, trebala si da rodiš. Dobro, to je njena odluka, tačnije njihova, ajde, reći ću prvenstveno njena, ali hajde da komentari, naravno u redu što ste prokomentarisali, tu smo da komentarišemo sve, ali hajde da se fokusiramo na Stanislava, eto, spomenuli ste i Mionu i Maju, ili imate neko konkretno pitanje za Stanislava da ga pitate o nekom od ta dva odnosa ili generalno njega da pitate nešto? Vidi ovako, ja imam samo pitanje ovako, generalno, šta on misli sa obema da uradi? Prvenstveno, da li bi se on iskreno vratio, kao što sam rekao, 101 ruža, i da li bi se on vratio, a vidim da njegovo srce je na nju, na Mionu. Da li bi se on vratio Mioni? To da ga pita. Pa ovako se tiče Mione, ja sam već govorio već 4 mjeseca da ona za mene završena priča, ne bi se vratio nikada u životu njoj, ne volim je više, to sam bio rekao i nema više uopće potrebe da se priča. A gospodin ti ne veruje? Dobro, meni niko ne veruje, ali moram se da smijaš. Ona je za mene završena priča. Da nije bilo tako, ja ne bi ušao unutra. Gospodine, zašto mu ne verujete? Šta vi to vidite?
vidi, sad ću da vam kažem iskreno, Ivana, da bome, nisam zaboravio. I pozdrav za sve voditelje, Darka, Tanasijevića, Dušić i tako dalje. Vidi, mene oko ne može da prevari. Iskrenost je moja vrlina. To svi znate. E sad ovako. Ja se plašim da on ne izvuče iz konteksta da ne izigra ovu Maju Marinković. E sad, ja bih pitao njega iskreno, samo nemoj da se ljuti. Mislim, je li dečko je stvarno dobar, nema razloga da on. E sad, kaži ti meni sa Majom Marinković, šta bi ti uradio sa njom? Je bi išao u vezu, je bi je... Ja da sam na tvoje mesto, saslušaj mi. Ja da sam na tvoje mesto, ja bi je zaprosio. Pa nek pukne ceo svet, šta? Koga da zaprosi, gospodine? Zaprosio bi je lepo... Maju? Ispred... Maju Marinković. A se, malo pre rekli toliko... da treba Mioni da kupi ruže. Ja sam rekao, da. Ali on poriče da je on završio sa njom, razumete? Da. Ja sad pratim njega. Pratim njegove reči. On kaže da je završio sa Bionom. Tako je. Evo, potvrđuje. Evo, ovako, hajde. Ja sam na Majinoj strani. Ajde da čujemo njega, pa ćete vi nastaviti. Izvoli, Stanislave. Važi. Što se tiče Maje, ja s Majom sam bio u odnosu unutra i ja stvarno ljubio, ona se meni sviđa, ja sam rekao i dalje tvrdne, ona je meni najljepša djevojka s kojom sam bio i s kojom sam imao odnosi koji sam, tako rekao, u Zadru je tako i bila u Eliti. A imali smo taj eksces koji se bio dogodio, ja sam rekao da uopće ne želim da se unutra, da mi ljudi gledaju da se ja tučem, da se ja svađam, da me neko dere majice, da vata i ja sam rekao da se to jedan put dogodi, da je kraj. I onda je bilo kad je bilo prva situacija, preko toga sam prešao, nakon ove druge nisam htio proći više preko toga. I onda je vrijeme odmicalo, mi smo bili prekinuli i ona je me nekako ono, draga, ono... Ušla ti je pod kožu. Da, ti bilo šta njoj kažeš, ona se naljuti, nešto ti kaže, izvrijeđa, za 5 minuta kaže izvini, smije se, plače, nekak, ne možeš. I onda smo provodili zadnji mjesec, danas smo puno vremena provodili, bili smo šetali. Ona je draga, ona je osoba, meni jako, jako draga. I onda sam bio rekao, jer sam naučio tamo, nikad neću reći ne. Ne možeš reći ne, neke stvari u životu, to se nikad ne zna što se može dogoditi. I onda sam rekao da ću joj dati šansu da vidim kako se ponaša vani, jer ja sam nju upoznao unutra, drugo je ono zatvorno prostor, kad u taj imaginarijum, to je drugačije nego vani. I sad, normalno, kad sam došao u Begor, da sam se javio, da sam došao tu, došli smo zajedno bili na žurku, provodimo tu vrijeme. Ne mogu ja sad reći da ću ja, mi nismo u vezi, da ću ja sad biti s njom sutra dan u vezi, preksutra, i da opet nakon 5 dana kažem, više nismo, nisam ja više dijete. Da li ste vi sada u vezi? Ne, nismo u vezi. Znači, provodimo vrijeme, lijepo mi je s njom, kad provodi vrijeme, lijepo mi je. Sad to može biti 10 dana, 15, 20, možemo ući u vezu, ne moramo ući u vezu. A da li se ponašate kao par, samo što nećete da ozvadičite? Da li se ljubite? Da li ste intimni? Ne, ne, ne. Družimo se, provodimo vrijeme. Ko što smo bili unutra provodili vrijeme, tako provodimo vani vrijeme. Jel mu verujete, gospodine pilot? Ne, ne, slušajte ovako. Sad ću ja da mu postavim pitanje. Izvolite. I to veoma iskreno. Ja da sam na njegovo mesto, a da sam ja ušao, ajde da uzmem mene malo pa ću da njega ubacim. Da sam ja ušao u zadrugu, ja bi Ani već skuvao kafu, doručak u krevet i ružu. I odmah poljubac i rešio bi problem. Pa neka budu tu i 100 zvezdana, i 100 vila, i 100 grabulja, mene to ne sprečava. To je jedno. Drugo, onako ima obzira prema Maji, on je trebao odmah da bude džentlmen, da skuva kafu, da je pozove, da ako treba ukradi bre cvet čoveče, ona zadruga, gle kolika je, možda ukradeš jedan veštački da ju pokloniš ljubav pašnje. Nije se snašao. Nije se sjetio toga. Ona očekuje, vidi, pazi sad, ona očekuje od njega povratnu da ima ljubav. A on se nečka, kao mladica, ona prva, pred prvo veče. Da će da krene na mračnu poljanu ili neće? Da će sunce, da će kiša? Ja idem i kad je kiša i kad je sunce. Vi mislite da on daje Maji lažnu nadu s tim što su njih dvoje zajedno provode vreme? A da on voli Mionu, to mislite? Da. On, ja, slušajte da vam kažem, on uopšte ne skida pogledi sa Mione. Ja njemu ne mogu da verujem uopšte po tom pitanju. A Maji daje lažnu nadu. Ja da sam na njegovo mesto, ja bih rekao, e pa čekaj ti druže, što kažeš i što ne veruješ, e sad ću da ti pokažem da ja stvarno ne volim i onu, da ću ja Maju da, ono, pa čak i da je zaprosim, šta ti vali, vidi kako je lepa devojka. Pa ne možemo svi da budemo bogati i lepi, pobogu vrat, a dao si već nadu u zadruzi.
Dobro, interesantno zapažanje, gospodine. Je, stvarno, ovo je interesantno zapažanje, ali ja kažem da već imam iza sebe jedan brak. Imam ovu vezu sa Mionom. I bio sam s Majom, ovo što se dogodilo. Treba vremena, sve treba vremena. Pa ne može to preko noći. Izaš se van i prije tri dana se izaš van i sad već na četiri dana uđem u vezu. Treba proći neko vrijeme određeno da vidim kako će to sve odigravati, kako će biti. Ja sam nju upoznao u zatvornom prostoru, ponovo ponavljam. Je li ona bolja verzija sebe u spoljnom svetu? Tako, ovi dva dana što provodimo, druga osoba, sad drugačija osoba. Ako nastavi ovako da se ponaša, da ćeš dati priliku vam. Da bude i budemo vidjeli. Budemo vidjeli, da. Dobro, gospodine, hvala vam puno što ste se javili. Mi imamo još mnogo dragih gledalaca koje želimo da uključimo i da što više njih upravo postavi pitanje Stanislavu, da ga iskritikuju ili pohvali. A mi ćemo sada da pogledamo nešto što se desilo upravo u eliti, a to je obeležilo, pa da mogu kažem, celu elitu, ali jedan dobar deo i šokiralo mnogi ljude. Ja samo znam da su svi bili prikovani za svoje TV ekrane, da su sedeli kod svojih kuća, da su otkazivali i nastupe i izlaske u grad upravo da bi gledali ono što ćemo mi videti sada, a to je